Impe i ja smo odlučili da danas malo bildamo naš mozak. Pošto vi znate, mislim, ja mozga imam, ali ova budala nema nikako. Ovaj, odlučili smo malo na taj korak da odim. Ja ne znam kako ti je mozak mogao stati u tu malu ptiči u glavu konju. Pa Impe, pogledaj svoju glavu, budalo jedna. Pa šta će Impe ovaj povećati glavu? Pa e, uglavnom, ljudi, dobrodošli i meni svi u novi video. Odmah na samom početku, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, Impe, halo! Kaže, ima što, evo, i tako ja, dalje, i odnese on tamo to, malo da vidim i glavi, znači, evo što ne vidim povećala mi se glava. Stani da objasnimo, koja je pojenta igre, ajde objasni ljudima dok ja idem ovu prodaju. Dobro, pojenta igre je da čitaš, i sve što više čitaš, ti logično više ovaj, da, mozak bildaš. Pa razvijaš, tako, to je to majmune. Razvijaš mozak, pa ja. Pa ne, ja sam ga već razvio po fino burazoru, ja moram malo pa i celo ovdje nešto. Šta je ovo, Rok? Evo i ja odem prodati, brate, ja imam trenutno 54 ovaj zlatnika. Ja imam 75 i stan sad, imamo tu, jel tako, neke shopove, aha, bookshop, dobro, tu kad odim, vidiš, jel ima neka druga knjiga malo bolja, ovu sam pročito. Slušaj, kad čitamo ovu knjigu koju imamo, znači po defaultu dobijamo plus 2 IQ, onda imamo ovdje plus 5 IQ, ona košta 25 coinsa, međutim, slušaj, najbolje bi bilo da mi se upgradeemo malo, tačnije da upgradeemo naš mozak, jer trenutno možemo da imamo maksimalno 25 IQ, znači idemo na 50, upgrade, slušaj, to šta je budalo? Ja bi te preporučio, mislim ljudima bi preporučio da lajkuju ovaj video i onda će povećati sebi mozak. Može, braćo, lajkujte video, lupte taj subscribe, upalite to zvonce, ej, da obavezno, ali obavezno me zapratite svi na trovu. Uglavnom, ljudi moji, kao što vidite, meni ovo super ide, pogledaj ovom kolika je glava. Halo, ljudino, o Impe, šta misliš, koji ovaj IQ ima, brate moj, a? Ima čovjek sigurno 1000 IQ, ali šute od Impe da kupi knjigu. Ja mislim, slušaj, ja sada kupim knjigu, jer zašto da ne, pa da, jesi upgrade ovo što tiče ovaj IQ? Jesam, upgrade ovo sam se ja u IQ. Ja sam budala, trebao sam kupiti ovo to coins, ali nema već. Ne možeš, moraš redom budala, nisa ti zaznam. Redom, to mi se sviđa, znači što ne možeš preskakat. Uglavnom, ja mislim da će nekad kasnije tamo, da nam se odključaju i portali, bukvalno ćemo možda braćo moja, tako da obavezno dole u komentarima pišite da li možda vi igrate ovu igricu, i ako igrate, koji je vaš IQ? Kolika ti je glava, gdje te biti glavi, kolipac na im padne, halo? A vidi kolika je, vidi glavetne. Koliko imaš para, braci? Imam 410. Čekaj, bolo često, da je otkud toliko konje ne jedne. Evo 510, pa juj, zaradio. Pa dobro, stan, kako, gdje, šta, kao, šta, kad? Tu vidi Impe, ti zelena knjiga, braci. A zelena. E, što ću ja morat, a? Ovo vidi mi glavu. Da mi reci, ima li ovdje petova da se kupi? Ne znam, brati. Ovdje nema petova. Ne znam, stan, moram ovo da uzmem pod hitno, znači 100 coins. Možda ima u drugom svijetu. Pa moguće, ali imamo još pit od drugog svijeta. Međutim, ovaj mi se sviđa zato što je taj, ajde kažemo, kao zimski fazon, razumiješ me, brati? Ja, znači, to je ono novogodiški, ovo ono malo zimski fazon. Oj, Impe! Šta je? Impe, gledaj ovo, brate moj, ajde ovamo. Joj, što ne kupio sam žutu knjigu? Im patne! Ja, nije klizao, nek te nosi rijeka, budalo. Rijeka me, no, ne bi ja rekao, ja prije rekao da je ona zaledila pa da je ovdje klizao, razumiješ, budalo. A nema pojma, ne zanima me što ne šutim glavi. Vidi si, Impe, da ti je mali IQ, vidi mi, pa vidi sad meni kolika je glava, vidi, Impe, halo! Moja veća, gledaj. Pa dobro, stani sad, nije sad veća. Evo da vidim, dobro, nije bitno, ne natječajmo se ti ja. Znači ti ja se ne... Znači idem se, da li da kupim novu knjigu ili da upgradeem mozak. Znači mozak ću ja da upgradeem, bješ da mojim smetat konjino jedna glava. Ko košta za mozak, men košta 600 coinsa, dobro. Koliko bila 600, a tek 200? Koliko imaš vamo? 400 kapacitet. Pa ja imam 200 kapacitet, brate. Jesi lošo, ne mogu da te odrasti. Pori malo budalo, jedna budalasta. Znam da čitam više. Ja mislim da će se vama baš da dopadne ova igra, znači baš mislim. Tako da ukoliko budete htjeli, znači normalno drugu epizodu, nema nikakvih problema, mi ćemo ovo da snimimo i nadamo se da ćemo u skorijem svijetu da otključamo neki novi svijet. Da se ja lično pitam, ja već tamo išao Impe, a? I ja bi očeo, jel čekaj, treba para, što ne treba svega. A znaš šta nije jasno, brati, zašto evo ovaj, na primjer, glavonja nije u nekom drugom svijetu? Možda nema, ili? Pa ne znam, iskreno ne znam. Koja snige, ja sam žuta.
Žuta, ja žuta. O, i ti žuta. Da, da, žuto. Da, da, ja žuto. Ljubičasta, šone, košta. 2500 ljubičasta košta. Bogate, 2500. Znači, već polako ulazimo u ove skuplje knjige, ajde tako da kažemo. Ali, bože moj, znači, idemo ovdje upgrade. Znači, imam sad 400 kapacitet, što će da bude fenomenal. Pa normalno, i ja budalo jedna, ali ja tek sad, budalo, koliko te fali da ideš na sljedeći kapacitet? Šta je? Vidi, vidi ove knjigurni. Bogati, već uzo. Ja. Pa buras, ti sad ubi pare, a i ubi ovaj mozak, razumiješ? Da, nema kapaciteta. E, to je onda problem, pa koliko košta novi kapacitet? Uno, košta 1200. 1200, pa sad ću ja to odmah, Bogat, nemoj izazvam. E, znači evo ja skupio. Riješim, stan, idemo prodat. Super, e, idemo kup, znači, ne mogu, stan sam polako. Što je 800 kapacitet, sad zaradim para tako brzo. Bravo ti ga, bravo. E, ali šta li je bolje, kupovat knjige ili ovaj kao kapacitet mozga? A treba jedno i drugo, pa definitivno. Treba, znam, ali šta li je kao bolje, razumiješ, unaprijed, šta je sad? Vi glave kolka! Oj, kolka ti je glava, majmune, jedan, hashtag impe glavanja, dobro u komentarima. Šut, vrš ti iz glavanja konjina. Ko je glavanja, dobro, sad djeca majmune, ali inače, ja sam inače, ali bože moj, da vidimo, već hiljad. Super, super im padne. O, imam 3000 coinsa. Ne možda niko ništa, jači smo tu. Molim! 3000 coinsa imam, koliko ti imaš? Otko ti toliko budalo, 1000? E, pa ima neki parkour, što ne vidiš, možemo otići gore. Evo, ovaj. Možda, ili? Ja, evo, ovdje, dođi. Mislio da je to tu. Evo, dođi, pratiš li me? Evo, prati, moram da prodam ovo, stani. Oj! Eto me, čekaj. Joj, eto, puko. Šta je puko? Ko je puko? Ti puko. Mozak, ja. Kuku, ko je, ne konta? I, pa što je veća glava, što ne više može skočiti. Aaaa, to je to, e, evo ga. Pa. O, jes to, dobro druže. Pa za to i ja sazvam garant majmune jedan. A vjerovatno ima ovdje i coinsi da se skupljaju, pa sad smo otkrili konju jedan. Dobro, mama, majmune jedan, pa nismo mi znali, ljudi moji, da smo moramo da kapacitet upgradeovati, definitivno. Opa, sam polako, ne mogu ja im preskočiti nikako na ovo gore. Stan. Upgraduj znači, kapacitet i skupi najviše koliko 750, možeš. 750, to je to, šuti. Op, sad tu gore, ej, jao, ne mogu ovdje skočiti, ali bože moj, stan. Moram kupiti. Evo ga im preskočio. Ja tek sad kupujem ljubičastu knjigu. Coins neki. Znaš, majmo. Oj, šone, koliko sam našao coins. O, imbe, koliko se brže skupio, pa tek sam sad kupio ljubičastu knjigu. Koliko ti imaš para, majke? Imam 2500. Već. Kako, ja sam mislio da možda imaš i više, čekaj. A skačem gore, skačem, ko konj skačem. Stan, ja moram ovdje još, znači, ne, ja slučajno kliknim na sell i zeznim se, nema veze, koliko košta da se upgradeemo, samo sekunda, ajde vamo budalo. Što ne, znaš, imam ti ja jednu ideju, nemoj nikada skupiš maksimalno da ti ne izađe možda onaj prozorčić, onda moš lakše skakati. Ja to kontam, jes braci, ali malo me to zezar. A možeš kliknuti na X i kad ti izađe, znaš, pa ti se makne. E pa eto, koliko imaš kapacitet mozga sad, ja 1600. Imam kapacitet 1600, moram uzeti još više. E stan sad, ajmo, jel možeš skakat sad sa ovim, brat? Moš. Ijo, ne, ja pade, stan. Stan. Ti si budala. Evo, nađiš neki novčić, šone, skupljaj ga obavezno. Dobro, nisam vidio nikakav novčić. Koliko imaš glakama? Šta ti je budalo? Ajde ova, oj! O, impe, evo ga! Eto novčić budalo. Uzao sam novčić. Oooo, buraz! Koliko si dobio para? Ne znam. Oj, šone, znači imam 3200 kapacitet, znaš koliko mogu skočiti. Stan, moram da uzmem mozak novi, ne mogu. 4800 dolara mi košta novi kapacitet. Koliko košta nova knjiga? Ma neće ovo skup nikad im. 10.000, brat. Halo? Mnogo je teško što ne doći na ove gore oblake. Pa jes, brate, ali koji IQ moraš imat za ovo? Znači, treba mi glava, druže, znaš koliko mi glava treba? Dobro, skoči. Tu ne može ova, ma jok, nikako. A neće, pa neće, ali dobro, ljudi moji, mi ćemo da nabildujemo mozak dovoljno da barem nešto pređemo, razumiješ? Znam, popnimo se gore do vrha, brate moj. Ja mislim da to može jedino ovaj ovdje lik. Gledaj, brata, kolika mu je glava. Ljudi moji, ko pogodi koji mu je IQ, neka napiše dole u komentarima. Meni je ovo, znači od 1 do 10, koliko mi je zabavno, 11. Jel pošteno tebi? Meni je 15, vjerujem. 15, a meni nek je 16, može tako, može, a što ne mogu. Dobio sam što ne puno. Op, šta si dobio puno? Imam evo 7300 coinsa. Stani, ja sad sam na 3200 za mozak, ti? Moram uzeti veću knjigu. Koliko imaš ti sad? Nemam puno, nisam skupio, moram uzeti veću. Oj, 10.000 žuta, naranđasta knjiga. Ja, žuta. Ali daj me reci ovo impe, halo. Šta? Majmune, kako sad, brate, ne kontam, koji je tep kapacitet?
3200. I tebi. I koliko imaš para još sa strane? 7300. Uuu, pa ti si bolji od mene za brat bratu 5000. Znači, brat bratu 5000. Ja. Ali dobro, pazi, ja imam sad 5200, tako da samo jako, samo hrabro. Kako se radi bratu voli da kaže, to kupio žutu knjigu budala. Gledaj, naranđasta. Žute na... Juu, jes dobra tuže, 200 mi donosi ajkila. Stariva, ljudi, ali ovo žuto je naranđasto. Naranđasto konju jedan majmun. Ne, dođu vam majmune, ovo je žuta. A to je žuta, ovo je naranđasto. Jesi, pravo, izvin, molim te, Mars majmune jedan ludi. Znači, ljudi moji, halo, lijepe vas svijeta impe, ali šta će neću 3 dana ostati ovdje. Znači, moramo skakat gore što prije da pređemo, da nešto okućamo novu i teze. To je cilj. Halo, im padne. Piti glavi majmune. Zidio koliko upgrade košta? 10.000 coins upgrade košta. Novi upgrade 10.000 coinsa, što je puno puno je, sam da vidim je sam skupio, to je to skupio sam, ajmo sad da kupimo novu knjigu. Vidimo glavce koji pa znaje. Vidj sad što buildaš onadim brat, znači nema zezancije burazor, nema. Ma šta ti ovo je prebrutalno, šta je? Imam kapacitet od 6400. Gledaj sad kolika će glava da mi bude. Kad prije majmune? Čuj kad prije polako. Te malo uspori majmune, jednak, lihćinko majmuna. Lajkujte video, braćo moje, ukoliko niste, a ja idem i ja ću još malo uzeti točno. Šta je? Gledaj glave kolika je! Moj, kolika ti je glava, impe, da izvrat tu knjigu, mislim, nemoj više čitat. Halo, prestam čitat. Oj, koliko mogu skočit, druže. Jo, impe, ja sad da kupim novi kapacitet. Bam. Mogu da skočim, druže, koliko hoćeš, ovdje ja gore, što ne, vidimo se. Čekaj mene, majmune, halo. Aj uzmi sljedeći kapacitet što ne i upgradaj ga do maksimuma. Uzao sam, ono 4400, jel na njeg mislim? Ja, znaš koliko možeš skočiti, brate, ko lud? Oj, padne glave mi, kolika je, šta je ovo? Oj, skoka, brate moje. Halo? Ej, pausa. Evo, star. O, pa ja ću ovo da pređem sad, ajmo, hop. Oj, skoka, druža, ne znam šta je ovo. Odskočit ću. Ne, dobro. Poljubit ću, druž, daj! Gdje si? Me briga. Evo je gore, šone, da lepa ne. Dođu iza oblake, sunce sjene svi... Dobro je, halo, bolan čovjek, mir se, šta ti? Pusti me, neka me... Ipe, ja kupim coinse, braci. Evo ja kupim coinse. E, 95 coinsa dobijam po jednom. Jaj, pao sam do dna. Aha, a sad da pao sam na dno. Dobro, dobro, oj, ne ser, dobro, ništa. E, ajmo ovo da prodamo, da vidimo koliko smo para. Dosta, za moje knjige neću više da čitam danas. Ne, ne. Halo, Buraz, ovo je sjajno. Slušaj, ja sam za da mi odjavimo ovaj video. Ljudi moji, vi ukoliko ste uživali u ovoj prvoj epizodi, hvala vam, pišite dole ako želite drugu. I to je to, veliki pozdrav, Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.